Ovaj trenutak su svi čekali. Emisija Narod pita pretvorila se u pravi televizijski spektakl. Kada se 70-godišnji Dane uživo putem video poziva suočio sa Sofijom. A Terza zapenio na sve što je čuo. Da li je Sofija lagala Daneta za novac? Da li je bilo intime između mlade reality učesnice i 70-godišnjeg Makedonca? I zašto je Terza odlučio da ga boli za nju i za njega? Odgovore na ova i mnoga druga pitanja donosimo vam u nastavku, ali upozoravamo, ono što se desilo u studiju nadmašilo je sva očekivanja. Lajkujte ovaj video, podelite ga sa prijateljima koji prate reality dramu i napišite u komentaru čija strana vam je bliža. Da li je Sofija nevini žrtveni jarac ili lukava manipulatorka koja je izvlačila novac od starijeg gospodina? A šta mislite o Terzi? Da li je on samo ljubomorni bivši ili zapravo jedini trezveni u ovoj priči? Izdanje emisije Narod pita bilo je najiščekivanije od samog najavljivanja gostiju. Voditeljka Ana Radulović ugostila je Borislava Terzića Terzu i Sofiju Joničijević, bivši ljubavni par čiji je odnos mesecima bio u centru pažnje publike, još od vremena reality Elita. Njihova ljubavna priča počela još u Eliti 8, kada je Terza prevario trudnu Milicu Veličković sa Sofijom. Da bi se nakon brojnih raskida i pomirenja njihov odnos ponovo zapali u 9. sezoni. Međutim, ono što je usledilo iza kulica realitija, ali i posle izlaska, bilo je daleko najdramatičnije od bilo koje televizijske sapunice. Gledaoci su sa nestrpljenjem iščekivali ovaj trenutak, da 70-godišnji Dane Angelovski iz Skoplja progovori o svom odnosu sa Sofijom. I kada se to konačno dogodilo, studio je eksplodirao. Ana Radulović je najpre otvorila temu laganim pitanjem Terzi. Da li ga napolju čeka neka pevačica? To je devojka koja je pevala posljednju žurku, Delić. Ima uskoro promociju, rekao sam joj, ali nisam znao da je devojka zauzeta. Prelepo izgleda i peva. Slab sam na pevačice, odgovorio je Terza. Sofija ga je trenutno presecala sa jednom rečenicom prevarant. Ova kratka ali oštra primopredaja najavila je ono što će uslediti. Pravi verbalni rat bez pardona. Potom je usledio niz pitanja o Sofijinom odlasku u Makedoniju, koji je, kako se ispostavilo, bio kamen temeljac cele afere. Ana Radulović je upitala: picu si jela kada si drugi put išla u Makedoniju? Sofija je mirno odgovorila: oba puta. Voditeljka je primetila detalj koji mnoge zbunjuje. Na snimcima Sofija ima plavu kosu. Sofija je objasnila: prvi put sam imala plavu kosu početak septembra. Ovaj na izgled bezazleni detalj zapravo otkriva vremenski okvir njenih susreta sa Danetom, što je kasnije postalo ključno za razumevanje cele priče. Terza je iskoristio priliku da baci još jedan podrugljiv komentar. Koje su te ribe blamovi? Ko će njih da oženi? Očigledno je da Terza nije mogao da prežali što je njegova bivša devojka bila povezana sa čovekom koji je može biti deda. Međutim, pravi šok je usledio kada su emisiju uživo uključio Dane. Ana Radulović mu je postavila direktno pitanje: da li Sofija sve laže? Dane je bez oklevanja odgovorio da. Ova potvrda bila je kao eksplozija u studiju. Terza je odmah prokomentarisao: rekao ti je K. Sofija, koja do tada nije krila svoje nezadovoljstvo, uzvratila je udarac: moraš kod psihijatra da se lečiš. Što mi nisi rekao da si malo oboleo? Ana je potvrdila da je Dane upravo to rekao. Na što je Sofija nastavila: zašto si pisao poruke dok sam bila u Eliti? Idi na poligraf. Poligraf. Ovo nije bila puka pretnja. Sofija je javno pozvala Daneta da dokaže istinitost svojih reči putem poligrafskog ispitivanja.
Ovo je trenutak kada je emisija prešla iz reality drame u nešto mnogo ozbiljnije. Potencijalnu sudsku ili javnu proveru istinitosti navoda. Međutim, Dane nije stao. Ana Radulović je postavila još jednu, možda i najtežu optužbu. Da li vas je Sofija prevarila za novac? Da, potvrdio je Dane. Ova optužba za prevaru i korišćenje lažne priče o bolesnom sinu kako bi se izvukao novac od starijeg, očigledno emotivnog čoveka, podigla je tenzije do maksimuma. Sofija je uzvratila tvrdnjom da je Dane pisao poruke dok je bila u realitiju, sugerišući da je on taj koji je bio opsednut, a ne ona. Pisao mi je da neće da ga vidi u svom životu. Ti si za lečenje, rekla je Sofija, aludirajući na to da je Dane pretio ili slao uznemirujuće poruke. Terza je tada eksplodirao. Mene briga i za tebe i za njega, blam blamova, čovek u godinama, ne priliči ni njemu, može unuka da mu bude. Ali njoj više ne priliči. On može da plati. Ovim rečima je Terza jasno stavio do znanja da prezire čitavu situaciju. Ali istovremeno bacio senku na Sofijine motive. On može da plati, kada sugeriše da je novac bio ključni motiv za Sofijino interesovanje za starije gospodina. Sofija, međutim, nije pokazala ni trunku pokajanja. Na sve optužbe odgovorila je sa: ko da mi zameri, koga briga za matorog jarca, šta on ima od toga? Ovaj nemilosrdni komentar otkrio je njen stav prema čitavoj aferi, potpuni prezir prema Danetu i njegovim osjećanjima, kao da je on bio sredstvo za podizanje cilja. Terza ju izvratio: na koji način ti pišu? Budalo, ko bi da te dovede sad ovako kući? Ja nisam bio sa babama, dosta si ti mene komentarisala. Ali ovo nije kraj. U jednom u najuzbudljivijih momenata Ana Radulović je ponovo uključila Daneta i postavila mu direktno pitanje o intimi. Da li ste se ljubili sa Sofijom? Da li ste bili intimni sa Sofijom? Dane odgovorio: o tome neću da pričam. Ovo priznanje, jako uzdržano, bilo je dovoljno da potvrdi ono o čemu se mesecima šaputalo. Između 70-godišnjaka i mlade reality zvezde bilo je više od pukog dopisivanja. Ana je zatim dodala: ovo je bilo dovoljno, hvala vam puno i veliki pozdrav. Imaćete priliku da vas ugostimo. Na šta je Sofija ironično odgovorila: tako sam i mislila da će biti odgovor. Terza, koji je do tada pokušavao da zadrži bar malo pribranosti, nije mogao da odoli da ne ubode i Daneta. Moj Dane, bolje da si meni kupio auto, spasio sam ga. Ovaj cinični komentar govori o tome koliko je Terza zapravo bio besan ne samo na Sofiju, već i na Daneta, koga je, po svemu sudeći, smatrao naivnim starcem, koga je Sofija lako prevarila. Ana je upitala Sofiju da li se kaje zbog svega. Naravno. Šta će meni taj ranac u životu, ja sam takva. Meni je bilo interesantno kad je rekao da želi ženu poput mene, rekla je Sofija. Ova izjava otkriva surovu istinu. Sofija je Daneta doživljavala kao ranac i zanimljivost, a ne kao ozbiljnog partnera. Terza je na to poručio: ti treba da kažeš da te boli uvo za njega, a ne da ti je zanimljivo. Odakle ti vreme da izdvajaš vreme da se dopisuješ sa nebitnim ljudima? Sofija je pokušala da se brani. Ja sam imala pažnju i dobijala sam pažnju od jedne osobe. Bio je jedan kvalitetan dečko koji je zaslužio moju pažnju. To je bilo posle osmice. Međutim, Terza je presekao. Kad si postigla i sa ovim i sa onim? Kad si stigla da se čuješ sa drugim momcima? Sugerišiću da je Sofija u isto vreme održavala kontakt sa više muškaraca. Naravno da ću da izlazim. Šta mene briga šta Dane radi, rekla je Sofija. Na šta je Terza uzvratio: sve lažeš. U tom trenutku Ana je pročitala pitanje gledalaca. Što si jednu priču pričao Sofiji, a drugu za crnim slovom? Terza odgovorio: pričao sam i za crnim stolom, da se ne bih pomirio sa tobom. Ova rečenica otkriva da je Terza uprkos svemu imao svoje razloga za nevericu i distancu i da je Sofija možda govorio jedno, a drugima drugo.
Ceo ovaj sukob, međutim, ima mnogo dublje koren od pukog ljubavnog trougla. Sofija Ničijević i Borislav Terzić-Terza bili su jedan od najzapaženijih parova Elite 9, ali je njihovu vezu od samog početka pratila sumnja i neverica. Kada se saznalo za Sofijinu aferu sa Danetom iz Skoplja, koji je zapravo bio njen sponzor, njihova veza je pukla. Terza je zbog Sofije napustio svoju trudnu verenicu Milicu Veličković, što je dodatno zakomplikovalo situaciju, posebno jer su on i Milica imali ćerku Barbaru. U emisiji je Terza otkrio da nije video Barbaru od kad je izašao iz realitija, jer Milica ne dozvoljava. On je optužio Milicu da mu pravi pakao u životu i da mu traži novac da bi video svoje dete. Dodatnu pažnju izazvale su tvrdnje da je Sofija navodno bila u vezi sa 70-godišnjim Danetom, što je dodatno uzdrmalo njihov odnos. Posebno je zanimljivo da su Sofija i Terza odmah nakon završetka Elite 9 ponovo zapratili se na Instagramu, što je dovelo do spekulacija da između njih ipak nije sve gotovo. Sofija je priznala da se ona i Terza ponovo prate na Instagramu, ali je rekla da pojedinosti njihovog odnosa čuva za sebe. Ovo otvara brojna pitanja. Da li je njihovo pojavljivanje u Narod pita bilo samo još jedan performans ili su zaista pokušavali da reše svoje nesuglasice? Da li je Terza uprkos svim uvredama još uvek osjećao nešto prema Sofiji ili je njegov bes bio samo maska za povređeni ponos? Ne smemo zaboraviti ni druge aktere ove drame. U emisiji se telefonom uključila i gledateljka poznata kao Nena Opozicija, koja je pokušala da posreduje između Terze i Milice Veličković. Nena je istakla da Milica i Terza moraju da zakopaju ratne sekire i da je Milica imala težak period jer joj je baka bila bolesna, ali da nije javno kukala. Terza je odgovorio da Milica ne želi da spusti loptu i da mu pravi haos u životu. Terza je također pomenuo da mu je brat rekao da nisu vidjeli Barbaru od Vaskrsa, nakon što ih je Milica izvređala. On je ispričao da je Milica došla u njegovu kuću posle svih uvreda i razgovarala sa njegovim ocem i da je Barbara 2 meseca provodila vikende kod njih, ali da je onda nastao problem kada je u kući bio smrtni slučaj. Ova porodična drama dodatno rasvetljava zato je Terza bio toliko besan na Sofiju. On je zbog nje napustio porodicu, a onda se ispostavilo da je Sofija isto vreme bila u vezi sa starim muškarcem iz Makedonije. Terza u jednom trenutku rekao da je Sofija pokazala svoje pravo lice i da je za sva vremena okončana njihova veza. Međutim, njihovo ponovno praćenje na Instagramu i zajednički dolazak u studio govori da priča možda još nije gotova. Da li je Dane samo naivni starac koga je Sofija iskoristila za novac ili je on zapravo lukavi manipulator koji je pokušao da mladoj devojci obeća bajku? Zašto je Terza, koji je na sve oči video Sofijine laži, i dalje u kontaktu sa njom? Za kraj ostaje nam da se zapitamo, ko je ovdje zapravo žrtva? Da li je to 70-godišnji Dane kome je obećana ljubav, a za uzvrat dobio samo prazan novčanik? Ili je to Terza, čovjek koji je zbog ljubavi napustio porodicu, da bi na kraju ispao ismejan? Ili je Sofija samo zapravo mlada devojka koja je pokušavala da nađe svoj put u svetu realitija, ali je zaglibila u mreži laži i manipulacije? Jedno je sigurno, publika želi još. I dok se prašina sa ove emisije još nije slegla, već se šuška o novom gostovanju, novim optužbama i možda konačno poligrafu koji bi rasvetlio sve. Do tada ostaje nam da pratimo, komentarišemo i nagađamo ko je sljedeći na udaru i koja tajna će isplivati na videlo u narednoj epizodi. Ne zaboravite, lajkujte, podelite i napišite svoj sud u komentarima. Da li verujete Sofiji ili Danetu? Da li Terza ima pravo da bude pesan? Čekamo vaše mišljenje.